Evo da vam predstavim pileći file rolovani punjeni iz Maxija. Vidite kako imaju komadi koske unutra. Punjeno ne znam kakvim sranjima, rolovano slaninicom, jedno to me privuklo da ga uzmem. Košta 1400 dinara, ovaj komad bio 430 dinara. Preskupo za ovaj krš od kvaliteta, ukus nikakav. Tako da eto, ako ste planirali da kupite punjeni file pileći u Maxiju, preporuka od nas da zaobiđete, da ne biste naletali na ovakve komade kostiju i odvratan ukus mesa. Tako da eto, Maxijeva kuhinja, katastrofalna i preskupa što se tiče ovog jela, verujem da ni ostala nisu mnogo bolja. Ali eto.